Dobar dan. Evo kako saobraćajna policija stoji kao pokvaren auto, on se zavuče tamo u žbunji i onda zaustavlja. Šta pričaš ti, ja nemam problem sa kolima, pre stvarno. Pa tu ste od jutra stojite. A gde mi stojimo, ali pokvaren mi auto, bolj što je kao i kuku, šta ti? Može samo značku vašu da snimim? Ne može. Ne može? Evo vidite, to je policajac, a sad ćemo ga zovemo i policijsku upravu da vidimo dalje čovjek na dužnosti ili uzima ljudima pare. Evo, sad ćemo da vidimo, sad kao... Šta ti hoćeš da čuš? Šta ja hoću? Šta ti hoćeš? Šta hoćeš ti? Alo, nemoj da me napadaš bre čoveče. A čemu je problem? Nemoj da me napadaš. Napadaš mi. Je me napadaš? Niko te ne napada čoveče, šta hoćeš? Pa što me napadaš, šta me guraš?